Poštovani gledalci, silno se radujem što u emisiji Naši stranci mogu da vam predstavim profesora doktora Asena Đoleva, našeg stranca Makedonca, koji ima priču sličnu našem Pupinu. Prošao je od pašnjaka do naučenjaka, a rođen u selu Monospitovu. Tamo sam rođen. To je mesto sa grčkim nazivom Monospitovo, znači Monospita, jedna kuća. Nekad je to možda bilo i jedna kuća. Sad je to jedno, može se reći, poveće selo u sumičkom kraju sa jedno 300 do 400 kuća, oko 1500 do 2000 stanovnika, znači uglavnom se bave povrtarstvom. Ceo taj kraj, Strumička kotlina je poznata po paprikama, paradajsom. Kad sam bio dete, mi smo na selu gajili svilinu bubu. Tu smo imali dosta, imali smo skoro 2 hektara ili hektar i pol dudove, da kažem tako, parcele, gde se je seklo lišće, to je zgranje i hranila se buba. I to je značajno, značajno ovako situaciju porodično, materijalno snabdevalo novcem. Kad smo kod lišća, slagali ste lišće duvana da bi se dobro osušilo. To je moj deda govorio, to je dečiji posao. Znači, branje duvana, sadenje duvana. Ja ću kazati za gledalce koje ne znam, duvan se ne bere tokom dana, on se bere ujutro rano po rosi. Ustaje se oko 3:30, 4, ide se na njivu, bere se negde dok sunce se ne pojavi. Kad se pojavi sunce, već taj katran po listovima duvana lepi lišće, što je izuzetno teško kasnije da se to niže na specijalnim iglama. Mi smo to sve radili zajedno sa roditeljima. To nama nije bilo teško. Tu se dosta pevalo. Moja majka, inače, izuzetno lepo peva. Otac takođe. I mi smo od malih nogu, ja kao dete, valjda od 4, 5, 6 godina, mi smo učestvovali u svemu tome, pevali zajedno sa njima i dan danas zapevam kad zatreba. A sad ne spremili ste sablju, tu britku sjajnu. Pa slušajte, ovo je sablja koje sam je dobio na dar od moga dede. On je služio 1922. godinu u 4. konjički puk u Virovitici, u Kraljevini Jugoslaviji. Pošto je bio izviđenje seoske porodice, on je imao obavezu. Posle 3 godine obavljenog vojnog roka, da se vrati u svoje mesto i da nakon toga još 5 godine ima u štali konja za boj i svu ratnu opremu. E, pošto moj pradeda je bio bogat čovek, on je svom sinu to priuštio, čak su iz Virovitice neko veoma rasno grlo doveli do Đevđelije, a onda su i Đevđelije, Vos je išao do Đevđelije, doveli su konja u selu. Vaš pradeda je kupio, platio konja da bi deda mogao imati konja u selu? Apsolutno, on je morao platiti i konja, platiti i svu tu opremu, pa i ovu sablju, koja je, vidjet ćete posle na slici s kojim se deda moj slikao. I ja sam, pored ove sablje, tu sliku i još neke tako porodične, da kažem tako, predmete dobio kao najstariji unuk. A verovatno i zato što nosim ime njihovog prerano preminulog sina Asena, koji se je rodio 1923. godine. I u to vreme moj kraj je bio pod bugarskom upravom. I kad se rodio, njemu sin otišao je da ga prijavi. I rekao, rodio mi se sin, hoću da upišete. Hoću da se zove Risto, po ime moga oca. Kaže, izaberi si ime, ovde ima na spisku. To je bio jedan način asimilacije. A onda je moj deda onako revoltirano rekao, nemam šta da biram, ako mi vi određujete koje će biti ime, nek bude ono prvo koje. Prvo ime je bilo Asen. Inače, Asen je bugarsko ime. Poznati su vladari, bugarski kraljevi Petar i Asen od 16. 17. veka. I eto tako i ja sam dobio ime tog mog strica, pokojnog. Stric je rano umro. Rano je umro. Sa 18 godina je umro. I kad je moj otac oženio se i moja mati je zatrudnila,
To se znao, ako bude muško, kako će se zvati. To je takav običaj u mom kraju. I ja nosim njegovo ime i često posećujem grob mog dede i babe koji su pored tog mog strica, na kome, na tom spomeniku, pazite, on je napravio velelepni spomenik svom sinu, 30 i koje godine, piše, ovde počiva Asen Đolević. Živeli ste u kući sa dedom Dimitrom? Taj moj kraj, moj zavičaj za poslednjih 100 godina je imao i tri državna uređenja. Posle Balkanskih ratova to je bio deo Bugarske. Posle Prvog svetskog rata to je pripadalo Kraljevini Jugoslaviji. Posle 1941. godine SFRJ, danas je Republika Makedonija. Mi smo živjeli u kući sa mojim dedom, babom, tata, mama, brat. Tu je bio i stric moj koji je mlađi od moga oca. Radili smo po ceo dan. Deca su bila zadužena za ove poslove o kojima smo nešto govorili. Bili su zadužena da čuvaju krave, da čuvaju ovce. Znači, vratimo se iz škole, tu je, koliko se može napisati nešto od domaćih zadataka, jer prve 4 razreda sam išao u mom rodnom selu. Posle toga peti i šesti razred bio sam džak putnik. Išao sam 3 km u susednom mestu gde je bilo osmoletka. Tamo sam išao peti i šesti razred. Da bi sedmi i osmi razred, moji roditelji su odlučili da se preselimo. To je bilo vreme migracije, početak migracije selo-grad. Za 360.000 ondašnjih dinara kupili ste kuću u Strumici. Kupili smo plac i jednu staru kuću, pa se ta kuća razrušila. Da bi se tamo negde 60. godina završila, ja sam tada upisao gimnaziju. I posle toga, posle mature, kud koji što kažu, svi smo krenuli negde. E sad, ja sam se opredelio, bili smo jedna država, ja sam Beograd, Novi Sad, Niš, doživljavao zaista kao svoja mesta. Tako da mi nije bilo teško sa kartonskim koferom, nekad su bili ove, da kažem tako, koferi od kartona. Krenuo sam za Beograd. Došli ste iz Makedonije u Srbiju. Jeste se bojali jezičke barijere? Bila je malo možda u početku ta jezička barijera, ali ja nisam imao problema. Ja sam prvu godinu dao u junu mesecu sa prosečnom ocenom preko 9. A opredelili ste se ne za medicinu, nego za stomatologiju? Pa tu je značajno uticao moj stric. Moj stric koji živi ovde u Novom Sadu, inače Pande Đolev, on je zubni tehničar. On je prva ili druga generacija zubnotehničke škole 1947. godine prošlog veka upisao, došao iz Monospitova u Novom Sadu da uči srednju zubotehničku školu. I ja sam dugo vreme nosio 2 indeksa. Nekad u moje vreme mogli ste studirati paralelno i jedno i drugo. Nije bilo lako. Tako da sam do 4. godine stigao i na medicini. Prvi posao nije bio u Novom Sadu, već pored Novog Sada. Prvo radno mesto mi je bilo u Kaću. Tamo sam radio 1972. 73. i delimično 74. godine, kad sam se dokazao i pokazao u toj sredini u Kaću, ja sam dobio pravo na premeštaj u grad. A meštani Kaća su pisali peticiju i tražili da doktor ostane. Jeste, jeste. Znate kako, ja sam se zaista trudio, kao i dan danas, da budem, što kažu, do kraja serviran i odan svojim pacijentima. I bila je jedna peticija, stigla je do tadašnjeg načelnika stomatološke službe, pokojnog sada doktora Laksa. I on je rekao, slušajte, mi ne možemo njemu zaustaviti put napredovanja. Ja sam znao, ako ostanete u tu sredinu, vi nemate mogućnost za ovo što je u meni bilo prisutno, to su bili ambicije za dalje usavršavanje. Ja sam 1976. godine već upisao posle diplomske studije na medicinskom fakultetu ovde u Novom Sadu. Ja sam